Zvezdan Slavnić zamerio je Anđeli jer mu stvara problem sa Anom. Prebacio joj je da ga guši što po ceo dan provode zajedno. Ako je tebi naporno vreme koje provodimo zajedno, ja ću gledati da provodim vreme sa drugaricama. Gledam da ti ne stvaram pritisak. Zajedno smo pa smo zajedno. Ako ti je naša 2-3 sata previše, a svi parovi to rade, rekla je Anđela. Provodimo 24 sata zajedno. Svi parovi su K dobili i ništa nisu prošli. Ja nema šanse da živim sa tobom napolju. Ja bih poginuo. Do te mere se držim za slamčicu spasa, za našu vezu. Ne mogu da pričam više sa tobom. Da li si svesna da Ana nije spomenula stvari koje ti spominješ u svađi sa njom i generalno? Ti to spominješ, glupa si kao K. Vikao je Zvezdan na Anđelu.